ima pravo da se bori ovdje i za nagradu i za sve, ima pravo da zaradi svoj honorar. Ali po meni, kad kreneš da morališeš i da držiš moralne pridike, ja ću da se umešam ako mislim da diraš nekog ko je moj meni blizak, jer po meni nemaš pravo. Nemaš pravo. Ja bih razumio da si ti došla da povratiš lovu, da spasiš brak, da neko želim mu sreću, malo ga bljucnem s vremena na vreme sa ljudima. Kad bi ja progovorila, Sloba, on je loš, on je ovakav, nakav, nebitno. Verujte mi, kakav god da je ovaj nesretni čovjek, on je najbolji. Najbolji. I on između nama, i među nama. On se čovjek zaljubio, brak nije valio napolju, pet puta tajeli već da se razvedu, i to je, razumeš, istina. Desilo mu se ovdje, zaljubio se i to je to. Ja pratim ljude. Kao kad Miljan se svađa s Jelenom, ja vidim njen osmeh na licu. Ja gledam, ljudi se čitaju, nekad su s tobom u svađi. Nekad se svađa, kad neko priča o njima, ti vataš pogled kako ti gledaš, koju facu praviš ili kad ti pričaš. Znači, ljude čitaš kad su u sukobu sa drugim, ne sa tobom. Jer ti kad si u sukobu sa nekim, ti si u žaru, ti to ne vidiš. Znači, to meni se ne smeta mi, ti ćuti budalo. Bravo! Ćuti budalo, letim ti s najgora. Bravo ti ja za pametu. Ovaj, znači, meni to smeta, skoro drži moralne pridike, a nemaš pravo. Ispostavilo se, to su vaše informacije, od vas dobijene informacije. To nisu laži, ispostavilo se da je bila u kontaktu s tim dečkom. S tim dečkom je dok je bila sa Slobom u braku. Znači, nisam samo Sloba, sad ispod kao on varalica. Ispostavilo se, kad ste pustili s njim, ja prišao sam video. Da se viđao sa bivšim mora. Ču, vidu, Božju mat, pa puta prišao sam ja dobio pitanje, ne ti. Izvini, ajde koji se priča. Bilo je u izolaciji, gdje Sloba kaže kako mi to nisi, to su mnogi zaboravili, ali to su detalji gdje ja vidim šta krenula da muckao, pa nisi mi rekla da ste se vi, kako ste se sreli, pa slučajno smo, ne možda baš slučajno da se sreteš u istom društvu, u budvi, ovo ono, pa krenula da mucka, pa neće o tom, čim žena kaže neće o tom da ti priča, a o svemu hoće da priča, na svema da kaže, a to što te on pita, ne, ja znam, ja sam na Sorboni studirao te stvari, ja znam kad neko laže, odmah, ja odmah to znam. Na Sorboni. Ovako, nemam ništa, meni ona čak simpatična. Iako si mi na pari za kamoli Sorboni. Čak mislim da bi mogao se i družiti s njom napolju. Ali ovdje ne, iz razloga što voli da morališ i kao brine šta će reći napolju. Ti da zbrinula šta će reći napolju, ti od ne bulazila. To je Miki, evo, Miki, ja bih iskoristila priliku i da pohvalim tvoju analizu, stvarno, i da te pitam šta se dešava sa tvojom radionicom i sa savjetima. Pustio zauvek. Zašto? Tamo su neki drugi ljudi došli, neke druge osobe. Ja bih te zamolila da se vratiš svom pozivu, pošto ti odlično ide. Nemamo to, Jelena i Saška su kaparisane, njih dve su, sad ću vam reći. Nađi drugo mjesto, Miki. Da, Hoba i Luna su bolesni, ali Jelena i Saška prilaju po comeback isto veliki.